Pomaže Bog, dobar dan drage kolege Bucovđe. Kao što sam vam u prošlom videu obećao, ovog puta ćemo se baviti varalicama za bucova. Ja sad odmah moram na početku da napravim par napomena. Kao prvo da sve ovo, kao i obično, uzmete sa određenom dozom rezerve. Zbog toga što se ovo sve odnosi na moja lična iskustva i na Aleksijina iskustva koji bucao peca recimo od 2013-14. godine. Ja ne sporim da verovatno postoji mnogo efikasnije varalice od ovih koje ću ja spomenuti, odnosno da ih drugi koriste na drugačije načine, na drugačijim terenima, vodama, kako god. Tako da i taj deo treba uzeti sa određenom dozom rezerve i znači, uvek imajte na umu da je sve ovo što ću vam ja sada ispričati, što vam inače pričam, odnosi se samo na naša, dakle, konkretna subjektivna iskustva i to nikako ne treba posmatrati kao sveto pismo i da sad kažete, uf, Ledeni mi je rekao da je, ne znam, Lav MD Castmaster od 8 grama najbolja varalica, ja sam bio dva puta i nisam upecao ni jednog bucova. Sve je to relativno, znači sve to zavisi od milion faktora, znate sami da je ribolov u suštini kao i svaki drugi lov, da tu ponajmanje možda stvari zavise od nas, ali kako je tako, da krenemo redom. Kad sam već spomenuo pilkere, pilkeri su varalice koje mi, verujem, najčešće koristimo i kad idemo na bucova, a to su obično neki prolećni dani, dakle na početku, dakle, tako kažem, varaličarske sezone, kažemo zavisno od godine, neko čak i februar, ali obično mart, obično krećemo sa pilkerima. Kad kažem pilker, ja mislim uglavnom na castmastere, odnosno kako ih zovu kod nas ponegde panjiće. Znači, to je ova vrsta pilkera koji se prave od cevi, neki naši ljudi ih čak prave od cevi u koje sipaju vrelo istopljeno olovo, pa ih onda seku pod uglom i to su veoma efikasne varalice koje se kod nas na našim terenima, pa mislim, koriste od početka 90-ih, možda čak i od kraja 80-ih godina. Castmasteri izuzetno daleko lete, čak i modeli poput ovoga recimo koji nije, da kažem, toliko težak i debeo, to su zbijene aerodinamične varalice koje zaista fantastično daleko lete uz odgovarajući pribor. Njih u pojedinim slučajima možete da zabacite, ako su dovoljno teški, čak i do oko 100 metara. Znači, to su stvarno long range, extreme long range varalice, da se poslužim streljačkim rečnikom. Kod nas su, recimo, vrlo poznate bile, mislim se zvao Spincaster ili tako nekako, novosadska neka firma je pravila, ali ima mnogo različitih modela, uglavnom većina je veoma efikasna, mogu da se vode praktično kroz sve slojeve vode, s tim što po meni najbolji učinak daju kada se naravno brzo vode u srednjim slojevima ili pri površini. Znači, neki modeli lakši mogu da se vodi bukvalno 10 cm ispod površine, obično ih vodimo veoma brzo, ravnomerno, jednolično, mada ja volim, to moj kum Nebojša zove cinculiranjem, kada povremeno tako napravimo neki otklon vrhom štapa i često bucov u toj pauzi kad varalica počne da ponire, baš tad zgrabi. Znači, odlične, izuzetno efikasne, lovne, daleko se zabacuju, praktično u bilo kom sezone, delu sezone su atraktivne za bucova, osim bucova, ponekad u proleće, ne ponekad, čak i često, napada ih i som. Tako da, sa njima, kažem, najčešće počinjemo varaličarenje dan kada pecamo bucova, ukoliko to teren, naravno, dozvoljava. Moram da spomenem i Lav MD Caster ili kako već, nebitno je. Jako dobro pogođen oblik, odnosno ugao pod kojim su sečeni, maksimalno efikasne, čak njihovi najmanji modeli, mislim od 6 grama i od 8 grama, fantastične morske varalice za neke male grabljivice, za bucova neodoljivi. Znači, ako možete da nabavite lavove te kastere, nabavite ih koliko god možete, ne znam da se još uvijek proizvode. Osim Castmastera, postoji još mnogo različitih metalnih pilkera,
mi smo koristili razno razne, većina je lovna. Neke treba malo drugačije voditi, ali većina je lovna. I naravno sve to treba isprobati i onda kad ustanovite da je nešto efikasno, držati se te varalice. Ali kažem, kod svih je zajedničko to što se jako daleko zabacuje, znači možete da dokačite i one najudaljenije, kad vidite tamo na 80 metara da raubuje bucovi, samo tamo možete da ga očekujete. Prvo se hvatamo za pilkere. Wobleri su verovatno druga varalica po upotrebljivosti, po tome koliko ih mi često koristimo. Kad kažem wobleri, tu pre svega mislim na klasične woblere, znači na neke plitkoroneće modele, bilo da su to tonući ili plivajući. Vrlo je bitno, pošto ih vodimo obično brzo ili čak ekstremno brzo, moj kum to kad zabaci recimo legendarnu Kalipso šesticu, to otprilike izgleda ovako. E, tako ga vodi. Tako da, vrlo je bitno da proverite da li pri brzom vođenju wobler zadržava svoj pravac. Često se neki odlični wobleri, plitkoronci, srednjeronci, kad ih malo brže vodite, oni se iskreću u stranu. A neki, kad ih vrlo brzo vodite, čak iskaču na površinu. To nije dobro za bucova, znači čak i na ekstremnim brzinama, kad ubacite u petu i u šestu, on mora da piči pravo, da trese, da ga osetite i onda će ga i bucov napasti. Što se tiče, već sam pomenuo Kalipso, fantastično efikasna šestica, ja bih rekao i četvorka, ili je to 4,5 cm isto, odličan plitkoronac, ima tu rapala, koje čega, da skrenem pažnju recimo na fill fishing woblere, to je recimo ovaj plitkoronac, težak, vrlo se daleko zabacuje, tonuće, i efikasan i na stajaćim vodama, provereno i više puta testirano na Kostolačkom Dunavcu. Wobleri, njihova mana je to što se mnogo kraće zabacuju, tako da su oni više onako za neke terene gde ne morate sad nešto ekstremno, mada ima i woblera koji vrlo daleko lete, ali u principu to do 20, 30, 40 metara u vrh glave. Mi ih koristimo najviše recimo na nekim kanalima kao što je Stara Topla Voda kod Kostolca, zatim Topla Mlava u pojedinim situacijama, naročito proleće kad je velika voda pa bucov prilazi bliže obali, i tako na Kostolačkom Dunavcu znaju da budu vrlo efikasni, čak i na Velikoj Moravi u Donjem toku smo ih koristili u nekim situacijama, u sumrak recimo, znaju vrlo dobri da budu. Twitch wobleri su takođe vrsta woblera, naravno, ali su prilagođeni, dakle, više, češće se koriste ne pravolinijskim vođenjem, nego sitnim cimkanjem, twitchovanjem. Znači, mi smo twitch woblere za bucova otkrili kada smo počeli se bavimo ultralight varaličarenjem, recimo 2016-17. I odmah smo na Kostolačkom Dunavcu ustanovili da su twitchevi fantastično lovni. Oni se vrlo kratko zabacuju, čak i priborom za ultralight ili za light varaličarenje, u poređenju sa nekim drugim varalicama naravno, ali su maksimalno efikasni. Imali smo fantastične bucove, mislim fantastične bucove, recimo do nekih 1,5-2 kg, ali mnogo napada udaraca na uzimovniku u Velikom Gradištu, znači preko puta Srebrnog jezera, kada pumpa radi, kad je vodostaj viši, na Kostolačkom Dunavcu, znači twitchevi su, sad da skrenem pažnju, recimo na borac twitcheve, na madine twitcheve, fantastični, na twitcheve koje pravi kolega Ćira, mislim da se oni zovu Ćura Multimedia Lures ili tako nekako, fantastični, fantastični, ne samo za bucova, odlične varalice, i znači za neke do srednje dužine zabačaja, kraće i do srednjih nekih distanci, sitno cimkanje, naročito kad se vode u nekim podpovršinskim slojevima, čak i krupni bucovi ih vrlo agresivno napadaju, sve preporuke dakle za twitch woblere. Od površinaca, ja sad nisam našao, bauljao sam tu, što bi Desingerica rekao, čarlijao i bauljao, i našao sam samo jednu zaru, ne znam da ih je Aleksa popakovao, mora da ima u nekoj kutiji više. Od površinaca mi koristimo praktično isključivo samo zare. Ne zato što poperi ili ne znam koji drugi površinci nisu dobri za bucovo, nego prosto tako se pogodilo. Ovo je, čini mi se, Filex
jeste Zara. Skrenuo bih pažnju na fantastične borčeve Zare. Vrlo efikasne varalice i vrlo je zanimljivo i atraktivno njima pecati. Vodimo ih naravno po samoj površini sitnim cimkanjem, tako da one ovako otprilike se kreću po površini. Što se brzine vođenja tiče, ako ste pecali recimo štuku na Zaru, znatno brže se vode, ali ne preterano brzo, tako da ona ne izgubi taj cik-cak ritam u vođenju. Poželjne su povremene pauze, ali ne tako duge, recimo kad štuku pecemo na Zaru, pauziramo nekad i 3-4-5 sekundi da je ostavimo vremena da ona dođe i onda kad krenemo ona napadne. Ovde za bucova recimo sekunda, dve, sasvim dovoljno i onda opet krenemo da cimkamo, napadaju ih i krupni bucovi. Dakle, kod štuke naše iskustva su da Zare napadaju uglavnom sitne štuke, vrlo retko krupnije, recimo od kilogram pa na gore, vrlo retko. Zare napadaju krupni bucovi, ređe promačuju po našem iskustvu bucovi nego štuke. I vrlo su efikasne, recimo rano ujutru leti, kada krupni bucovi, često im je to period jedini u toku dana kada raubuju, kada se intenzivno hrane, recimo na Kostolačkom Dunavcu, kad radi pumpa, u svitanje, na primjer, to je negde oko, recimo, između pola četiri i pola šest u tom periodu, možete da računate na svega par udaraca, ali su po pravilu krupni, znači preko kilogram i po. Vrlo efikasno pecanje i vrlo atraktivno, znači površinski udarci, kuvanja, spadanja, otkačinjanja, praćenja, više udaraca u toku jednog povlačenja i tako dalje, sve preporuke, znači za Zare, fantastične varalice za površinski lov bucova. Kad je reč o glavinjarama, prve glavinjare s kojima sam se ja sreo su, mislim, još 80-ih bile metalne, ove ovakve, mislim da je to čikada ili tako nešto, iz Amerike su dolazile. Kasnije, dosta kasnije, recimo krajem 90-ih, početkom 2000-ih, mislim da se zvala Spro Asp, Asp ili Buco, pa smo pecali na njih. Ja nemam mnogo iskustva sa metalnim glavinjarama, da pomenem i domaćeg brzotrza, kum Neša je pecao mnogo više na njih, Vertigo recimo i tako dalje. Efikasne su varalice, meni se kod njih sviđa recimo što uvek znate da varalica radi kad radi, osetite to jasno na štapu. Češće smo koristili silikonske varalice, ali ni blizu kao što to neki drugi ribolovci bucovđuje rade. Recimo naš prijatelj Andrej Kovačević, zvani Buđavi, on bucova peca malte ne samo na silikonske glavinjare. Mislim, koristi druge varalice, ali njih bar u 80% slučajeva. Glavinjare se daleko zabacuju, mogu da se vode u svim slojevima vode, efikasne su i kad se sporije vode i kad se brzo vode, mogu da se vode ispod same površine, vrlo su efikasne, nema znači dvoumljenja kad buce udari, obično je to kačenje 100%, naročito ako su modeli sa dve udice, a ne sa jednom. Mnogo proizvođača ima kod nas, znači, ja mislim, par desetina. Ja bih spomenuo, nemam sad ni jedno, sve, mislim da smo ih sve pokidali. To su, mislim da se zove, da li ih zove Lasta ili kako, Novosađanin Ivica Nedeljković, rekao bih, pravi odlične glavinjare sa jednom grudnom trokrakom i onim račvastim repom, fantastične, znači nisu mnogo teške. Prilično su nezgodne za zabacivanje. Kad se pogodi, mora malo da se uvežba. Znači ima, ne mogu sad to da vam objasnim ovako, ali kad se pogodi način na koji zabacujete, veoma daleko lete, ali kad je zabacite loše, vrti se i ne leti daleko. Ali kažem, izuzetno lovne varalice, svaka preporuka, znači za Ivicine, da li se zovu Lasti, zaboravio sam, sad nećete mi zameriti. Jednog leta na Kostolačkom Dunavcu sam otkrio sasvim slučajno, pecajući štuku i testirajući neke nove kašike, da i kašike mogu da budu lovne za bucova. To je bila jedna kašika, mislim da su bile Spro kašike, model, da li je, nije Esox, nešto, ne mogu da se setim, otprilike ovog oblika, znači izduženi modeli od deblje glima, naravno, sve to morate da isprobate, da vidite kako radi, da li je primamljivo, da li nije, ali mogu da budu vrlo efikasne. Posle Kostolačkog Dunavca koristio sam ih na mnogim vodama, znači vrlo lepo mogu prijatno da iznenade,
čak i da budu u nekim trenucima lovni, recimo od glavinjara ili od pilkera i tako dalje. Odlične varalice, ali kažem, traže malo eksperimentisanja, malo da vidite kako koji model radi, da li ga bucao napada. Ako uvatite jednog, dva komada, to znači da možete da uvatite i 50. A što se tiče leptira, krajnje zapostavljene varalice za bucova. Mi smo ih koristili, ja sam ih koristio još kao klinac. Ja sad ne znam da li imam ovde, evo ka. To su bili neki modeli sa silikonskom ribicom i da li je to bio MEPS ili šta je bilo, ne sećam se više. Na to sam na Velikoj Moravi kod sela Brežana i kod nekadašnjeg pontonskog mosta uhvatio svoje prve ribe na varalicu, prve smuđarki i bucaočiće. To je bilo 79. 80. godine. Leptiri mogu da budu jako efikasni i čak da ih napadaju krupni bucovi, obično manji leptiri, recimo dvojka, kec, nula, čak i dupla nula, na Kostolačkom Dunavcu. Recimo, Alekse je imao bucove i od 50, 55, 60 cm na leptire veličine nula. Na ultralight štap, naravno. Znači, mekano podešen drill, čisto, bez nekih zakački, krševa i tako dalje. I uživanje, znači čak i krupnog bucova možete da dobijete na leptira. Ima tu sad još nekih varalica koje sam ja koristio, recimo spomenem džerkove, i oni mogu da budu, pogotovo na sporo tekućim i na stajaćim vodama. Jednog od svojih najjačih bucova sam uhvatio upravo na džerk pecajući štuku. Buco preferira manje džerkove, izduženije malo forme. Napada, za razliku od većine drugih varalica koje traže neko barem srednje brzo ili čak brzo ili ekstremno brzo vođenje, bucov čak i krupan rado napada sporo vođen džerk, dakle sa pauzama, što je za mene bilo vrlo, vrlo čudno kad sam prvi put video, ali tako je kako je. I to bi otprilike bilo, čini mi se, sve. Opet kažem, to su varalice koje mi najviše koristimo za bucova, treba eksperimentisati, to ne znači da nema nešto što je mnogo lovnije od ovoga što sam vam ja pokazao. Žao mi je što nisam tu sad iznao još više varalica, ali evo, tako se pogodilo. Mislim da će i ovo biti dovoljno, eto, za naročito za kolege početnike. Više ribolovaca me je zamolilo da napravim upravo ovaj video, dakle, ljudi koji nisu do sada pecali bucova, a hteli bi da probaju, ne znaju, suočeni su sa gomilom podataka, ne znaju kome da veruju, šta, kako. Eto, meni možete da verujete na reč, dakle, sve ovo što sam ispričao jeste zaista tako u našem slučaju. Iskoristite nešto od ovih saveta, pa bilo bi mi veoma drago da kažete, javite se tamo u komentarima, kažete, evo, probao sam na ovo što si rekao i stvarno dobio sam bucova. Bilo bi mi jako drago, jer da vas podsjetim, od ovog video kanala ja nemam ama baš nikakve materijalne koristi, nemamo sponzore, nemamo ništa, znači ja ovo radim kad imam vremena, zato što sam novinar po zanimanju 30 godine, zato što u tome uživam i što mi je vrlo drago kad mogu da pomognem ljudima koji su eto nešto malo manje iskusniji nego ja. To bi bilo sve za ovaj put, pozdrav, čujemo se i vidimo se.